dragi gledalci, nalazimo se u Štaciju najpoznatijem turskom letovalištu za naše turiste, ispred radnje najpoznatije braće u Štaciju, Luke i Filipe Ajdovića. Ajmo da ih posjetimo. Ja sam poreklom iz Srbije, živim ovde, majka mi je Turkin, otac pola. Zato što moj dede iz Bosne, a baka je iz Srbije. A živjeli su u zemlji Latini. Držimo ovaj Florence, kao srpske radnje. I ono, imamo reklamu za vas posebno. Dođite da vidite. To nije teško, ali... Srpska radnja je jeftinija od Rodića i Miškovića. Fenomenalno. Ako hoći... Filip. Ćao. Filip Ajdinović. Ajdović. Ajdović, da. Vam si da. Drugi brat, je li tako? Prvi ili drugi? Prvi. Da, dobro. Hvala vam na gostoprimcu. Nećemo. Zato ja bih volio da vas častim gledan čaj da probiš, jel može? Ćemo da probamo čaj. Ajmo. Ja sam zaberio dva čaj koji su najpopularni u Turskoj i koji se najviše pije. Ovo pije čaj od nara i jabuka. Ko bi te probalo? Pa ajde nar. Dobro, izvoli. Hvala. E, izvoli. Probaš čaj. Evo. Ne znam da li se probala ranije, ali to je najviše se proda, a ja najviše pijem da. Evo, dragi gledalci, svi turisti kao dobrodošlicu dobiju i topao osmeh, i topao ili hladan čaj. Evo, sad ćemo da probamo kaj. Divno miriše. Ja znam da vi ne možete da osetite ukus ovog čaja, ali verujte da je odličan. Ovo je ono kao ono... Baklave sa pistaćima, pa ovo je sjajno. Znam da ima u Srbiji. Ima. I vi pravite kao domaćno. Jesam probao, ne kažem da je loše vaša, ali ovo naša, moram reći da vas objasnim, toliko slatko, toliko ukusna, ja se pravi sa pistaćima. A kod vas sam ja vidio više sa orasima. Tako dobro, je, tako ima je. I kod nas sa orasima, ali da. Na ovom strane začine. Začine imamo. Kod vas nije to toliko popularno začine, ali... Predivno, sve miriše. Kod nas hrana bez začine, kao bez boka na kući. Tako je, sjajno, sjajno. Sve predivno miriše. Oni imamo specijalna začinka za meso, za piletinu, za krompir, za riba, za rošt, za sve svašta. Sve i svašta. Zaista, ovdje ima sve i svašta da se vidi, da se pomiriše, da se kupi. I zaista iz ove radnje niko ne izađe. A da bar nešto nije pomiriše. Ovdje ima 300 grama. Ima i kod vas, ne kažem da nema za vratu u Srbiju, ali nemaš toliko izbora. A što je tu lijepo, jer sve su bošta rađena, čovjek pravi, nije mašin. I ima sa raznom ukusima kao voćnije, ne znam, kupina, jabuka, limon, pomaranje i ostalo. Onda ima sve sa čokoladom, koji su najviše prodaje kod nas. Onda ima tu dole koji su sa pistači, lešnik, badem, sa orase, nemamo mi. Ako ima, nemoj da kupiš, jer brzo se otopi i izgubi ukus. A ono, druga strana, što imate kod vas, ono samo ruža, plus otmas, ima limon, pomoranđa, kupina, sa raznom ukusom, voćnije, znaš. Da, inače, njihova Facebook strana je najpopularnija. Evo, ovako ću zabirat, ma prvo sa čokolatom, sa raznom ukusom. Dobro, to ću, evo, imaš sjajno. Sjajno, sjajno. Šta je ostalo? Šta je ovo, Luka? Ovo je... najspecijalan čaj, jer zove se seksi čaj. Seksi čaj, jeste. Da. I ko su kupovali kod mene, sve su zahvalili. Zato ću da vas poklonim jedan čaj. Hvala, da, lepo. Da probaš. Zašto da, i da probamo i da odnesemo na poklon. Naravno. Evo ovako ćemo jedno malo poklon za vas. I dobit ćeš poruka. O, to postoji neki... Luka, jel postoji neki specijalan recept za ovaj seksi čaj? Dragi gledalci, za vas koji niste pratili, Luka mi je... Specijalan čaj za nju. Tako je, seksi čaj. Od nas iz Srpska radnja. Evo ćeš to, daj znaš šta pijete. Inače, Luka odlično govori i piše srpski. Kako se zoveš, gospodine? Jelena. Svaka čast. Odlično je napisao moje ime. Evo piše seksi čaj. Jače od Viagre za Jelenu. Imate dečka? Pa nemam dečka. Dobro, onda dok ne nađeš, nemoj da piješ sam. Kad nađeš... Kad nađem dečka. Onda
tri puta dnevno. Tri puta dnevno se pije? Presnično, doktor, luk. To je specijalno za Jelenu.